mače, nema ni sam. Ja vas onda pozivam da polako podelimo ove koristice da se slikamo, tu da nam... Da nam to ostane kao uspona. Kako se zove? Dimitrije. Da se lepo igraš. Ajde. Ćao. Kako ti zove? Kaži kako se zove. Pasa. Ja si moj imenja, zoveš. To su Lego kockice. Kaži hvala. Viktor, što ime imaš? Jeli li ti? Ne miruša li ta? Zvoli.